Ja nisam ničiji bot, ničiji. Ja samo kažem ono što je iskreno. Znači, poznajem Aleksandra Vučića preko 40 godina i Miloša Vučevića. Znači, preko 40 godina. I smatram da su to dva za mene, pošto sam odrastao bez oca, ja sam vanbračno dete. Znači, nije velika razlika u godinama između njih i mene, ali oni su moje vodilje o životu. Znači, to su dva čoveka kojima se ja divim, jer su to ljudi koji su postigli puno u životu. Pogledajte šta je... Misliš na rezultate? Pa na rezultate, gledaj sam rezultate. Pa šta si ti postigla? Rezultati, šta? Gledam, znači, šta je napravio predsednik Aleksandar Vučić od naše države, od Srbije napravio Švajcarsku. Da ne nabrajam šta je sve uradio, šta je izgradio, šta je sve... Pogledajte šta je ovaj... On je Nikola Tesla za sve ove opozicije. On je Vučević, Messi, Ronaldo.